Da li se može nazvati rješenje ili da li smo došli do rješenja, spomenuli ste ljude koji su uzimali kredite indeksirane u švajcarskim... Radimo na tome. Imamo odluku suda, vi ste rekli da će država pokušati da reši taj problem. Radimo na tome problem. I završit ćemo nešto. Svakako će im biti lakše nego što je bilo. Radimo na tome svakodnevno i danas. A protesti njihovi su okončani, čekaju realizaciju. Čekaju da vide šta ćemo da preduzmemo, da? I mislim da ćemo da uradimo dobre stvari. To je posljedica vašeg razgovora sa ljudima koji su... A nije posljedica razgovora, reći vam ja šta je. Tu se dvoumite između dva principa. Mnogo su teški ti principi. Jedan je princip nediranja u obligacionopravne odnose pojedinca sa bankama, koji je važan princip, princip poštovanja pravne sigurnosti, ali sa druge strane kršenja pojedinih normi od strane banaka, ukoliko je takvu odluku doneo, a doneo je Kasacioni sud, to ne može da bude obavezujući pravni stav, ali mora da dođe do ujednačavanja pravne prakse, jer prvostepeni sudovi kada budu donosili presud, opet će morati da idu pred Kasacioni sud. Ukoliko dođe do žalbe, razume se, do bilo kakvog pravnog leka. E sad, na nama je da u toj teškoj situaciji, gde ni luk jeli, ni luk mirisali, jer su to ovi stručnjaci iz DOS-a protežirajući pojedine banke, želeći ekstra profit za sebe, davali lažnu sliku ljudima kako je to najbolje rješenje za njih. A što ste sad škrti ljudi... u imenima? Molim? Što ste sad škrti u imenima? Zato što... Razumem da biste vi da se svađate, a ja ne bih. Ne, ne. Dakle, pošto su to oni radili, i time doveli deo ljudi u zabludu, ja sam smatrao da u trenutku kada imamo novce u kasi, da možemo da pokušamo da uradimo nešto što bi bilo sui generis rešenje, da nam ne bi predstavljalo pravilo za budućnost. Eto, to je sve. Mislim da je suština u tome da pomognemo narodu koliko možemo. Da li će rešenje možda se ugledati na rešenje koje su donele neke zemlje u okruženju? Ne može, nije isto. Slušajte, neke su donele, neke nisu. Neke koje su donele gorko se kaju. A Slovenija, recimo, još nije donela rešenje. Dakle, imamo mnogo problema oko toga, pa ćemo da vidimo. Ali verujem da će ljudi biti mnogo zadovoljniji nego danas.